Dobroveče. Gledate novo izdanje emisije Iz časa u čas posvećeno najvažnijim informacijama u vezi sa virusom COVID-19, preporukama nadležnih, ali i iskustvima ljudi iz drugih zemalja. U Srbiji je danas do 15 časova registrovano ukupno 659 potvrđenih zaraženih koronavirusom. Testirani su uzorci 371 osobe, od kojih je 131 pozitivna. U institutu Torlak do sada je testirano ukupno 2086 osoba. Danas su preminula dva pacijenta, a do sada je od posledica koronavirusa život izgubilo 10 ljudi. Večeras je sa mnom u studiju moj kolega Dejan Jeremić, sa kojim razgovaramo o aktuelnostima. Dejane, dobroveče. Hvala vam što ste večeras po prvi put gost u emisiji, odnosno zajedno smo u studiju u isto vreme. Odakle možemo da počnemo? Šta smo izdvojili kao najvažnije stavke? Ja bih samo rekao pre toga da je građanima Srbije najvažnije naravno da čuju ono što kaže struka, kako bi rekli, što kažu zdravstveni radnici, kakve oni preporuke za prevenciju i kakve mere preporučuju, ali ono što je naravno takođe važno je i kakve odluke donosi vlada u ovom trenutku, s obzirom da je vanredno stanje. Vlada Srbije je danas donela odluku da svim građanima Srbije, ali i strancima sa boravišnom dozvolom, koji su u zemlju ušli 14. marta i kasnije, produži obaveznu meru kućne izolacije sa 14 na 28 dana. Uvedena je i mera zabrane kretanja vikendom od 15 časova do sutra ujutru u 5, a najstariji građani mogu svoje domove da napuste samo nedeljom između 3 i 8 sati ujutru zbog kupovine namirnica. I to je, eto, to je za početak, rekao bih, naj... Da li to produženje policijskog časa se odnosi da će to od sledeće nedelje stupiti na snagu ili... Pa možda već od sutra. Ja pretpostavljam da ako mera zaživi u službenom glasniku da je objavljena da to stupa na snagu. Nema razloga da se odloži. Da. Sigurno još jedna stvar koja najviše interesuje naše gledalce, to jeste situacija na Beogradskom sajmu. Mi smo i juče pričali o tome. Danas je Beogradski sajam potpuno spreman, mislim i juče je bio, ali danas je otvoren za prve pacijente. Šta se dešava to? Beogradski sajam, onako kakve smo slike viđali do pre nekoliko dana, bio je bauk. Pa svakako, sad ti već to izgleda onako kako treba da bude, pretpostavljam po svim nekim parametrima i pravilima epidemiološke službe pre svega. I od danas počinje prijem prvih pacijenata tamo zaraženih koronavirusom. I sad Ministarstvo je zdravlja objavilo je uputstvo za pacijente sa blagom kliničkom slikom koji će tamo biti. Pa pošto tu malo duži spisak, ja bih pročitao šta oni treba da ponesu od stvari za ličnu higijenu, pidžamu, papuče, patike, trenerku ili neku udobnu obuću, i to za bar dva preslačenja. A osim peškira, po želji mogu da ponesu bade mantil, posteljinu, toalet papir i ubruse, a obavezno sa sobom da donesu čašu, najbolje plastičnu, i naravno mogu da donesu svoje telefone, laptop i tablet, računare, da bi imali socijalni život i van karantina. To. Van te izolacije, van sajma. Ono što bih ja svakako dodala tu jeste da ljudi svakako treba da se vode mišlju da i oni koji budu se nalazili tamo, da su oni tu prvenstveno zbog toga da ne bi širili zarazu i da treba da misle na bliske ljude i na porodicu. Oni su tu i zbog sebe i zbog nas. I zbog sebe i zbog nas. I zbog svih. Da bi zaštitili i sebe od drugih i drugi od sebe. Dejane, sada možemo da malo porazgovaramo na temu masovnog testiranja. Mnogo je bilo priča u medijima, pogotovo od kada su kineski eksperti došli u našu zemlju. Šta se dešava sa tim? Da li imate tu informacije neke? Pa ja, ako se ne varam, u Izraelu je nekih 200.000 već testirano. Sad njihovi metodi i način na koji oni to rade i vremenske ograničenja su jedno. A ovo što se kod nas događa... Jel mogu da se svi testiraju koji... Pa ne mogu, građani, evo što kaže informacija, građani koji žele da se testiraju, a nemaju simptome zaraze koronavirusom, još neće da budu testirani. I to je rekao direktor klinike za infektivne i tropske bolesti Goran Stevanović. Pošto postoje kriterijumi za testiranje koje je propisala Svetska zdravstvena organizacija,
Temperatura od 30 stepeni nije kriterijum, nije parametar za testiranje. 37. Što sam rekao? 30. Omašio sam za 7, ali da, izvinjavam se. 37 stepeni nije kriterijum za testiranje. Da. Vidjet ćemo nešto kasnije u nastavku emisije kako je nemačko zdravstvo organizovano po tom pitanju i oni se testiraju na više punktova, ali to ćemo nešto kasnije u toku emisije. Za kraj imamo dve lepe vesti ovde. O čemu se radi? Prva je da je nulti pacijent u Srbiji koji je registrovan 6. marta i potvrđeno da je obolao od koronavirusa. Posle lečenja, sada je u dobrom opštem stanju, otpušten je na kućno lečenje i oporavak. I to je treći pacijent koji je lečen u kliničkom centru Vojvodine, a koji je otpušten na kućno lečenje. Inače, na toj klinici se trenutno nalazi 25 ljudi, od kojih je 4 na mehaničkoj ventilaciji, ali opšte zdravlje svih ostalih pacijenata je zadovoljavajuće. I poslednja stvar jeste da videli smo kako vlada Srbije se nosi sa novo obolelim koji imaju lakšu kliničku sliku. Malo pre smo razgovarali o Beogradskom sajmu i pripremama i o tome da je to sada vrlo zaživelo, odnosno danas od 8 časova ujutru. Kako se Amerika nosi sa takvom situacijom, obzirom da je New York sada postao jedan od epicentara zaraze? Ali Los Angeles nije New York. U Los Angelesu je, recimo, putujuća brod bolnica Mercy, to je inače brod američke ratne mornarice, doplovio u Los Angeles jer je tom gradu neophodna dodatna pomoć u borbi protiv koronavirusa. Šta se zapravo događa tamo? Na tom brodu je 800 lekara i ostalog medicinskog osoblja, 1000 bolničkih kreveta, 12 operacionih sala i 5000 jedinica za transfuziju krvi. A čemu to služi? U taj brod, bolnicu, bit će smešteni pacijenti koji nemaju koronavirus da bi oslobodili bolničke krevete u gradskim bolnicama za obolele od koronavirusa. I to je jedan od dobrih metoda. Svakako je to sjajna vest i izvrsan način kako bi moglo to da se primeni možda i u sistemima, zdravstvenim sistemima nekih drugih država. Pa kod nas ne može, mi nemamo more. Imamo Panonsko more. Hvala Dejane mnogo na ovim iscrpnim informacijama i na razgovoru o ovom. A sada ćemo pogledati kako je proteklo konferencija za štampu, odnosno nakon zasedanja kriznog štaba. Tu konferenciju je pratio naš kolega Vojislav Janjić, pa ćemo pogledati sad u nastavku i najvažnije zaključke, ali i nove mere bezbednosti. Danas je na sednici vlade Srbije odlučeno da se vikendom policijski čas produži tako da počinje u 15 časova umesto 17. To je na današnjoj konferenciji za medije nakon zasedanja kriznog štaba izjavio ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Danas je još 131 test bio pozitivan na koronavirus, tako da se ukupan broj zaraženih popeo na 659. 334 pacijenta su trenutno hospitalizovana, a na respiratorima je njih 49. Umrle su još dve osobe, tako da je ukupan broj žrtava virusa sada 10. Jedno je bila pacijentkinja koja je nakon 8 dana na respiratoru preminula, a imala je propratne tegobe sa štitnom žlezdom. Drugi je 57-godišnjak koji je umro u Nišu, a imao je problema sa hipertenzijom, koagulacijom krvi i neregulisanim dijabetom. Pogledajmo delove današnje konferencije za štampu. Ja se ne sećam da sam video ovoliki broj ljudi na ulici, u parkovima i na svim drugim mestima. Stvarno se ne sećam. Država je uradila sve što je mogla. Ovakvo ponašanje mene najozbiljnije zabrinjava i plaši. Ja ne znam da li shvatite samo jednu stvar. Da ovi ljudi koji se sada nalaze napolju, koji se grle, koji se ljube, koji se druže, su najozbiljniji kandidati da sutra budu pozitivni na koronavirus, a već preko sutra ili neki drugi dan da budu sa ozbiljnim komplikacijama. Da budu u nekom od ovih brojeva koje mi čitamo svaki dan. Postoje stvari
koje država može i koje je država uradila. Ali na vašu odgovornost, na vaše ponašanje, mi ne možemo u toj meri da učestvujemo. Stalno se govori o antimalaricima, međutim njih koriste i ljudi koji imaju autoimune bolesti, njih nema u apotekama, pa šta sad ti ljudi da rade koji, da li im postoji neka zamena ili nešto, eto to je to, hvala. Neki antimalarici, odnosno konkretno hlorokin, hidroksihlorokin su lekovi koji se koriste kao lekovi protiv zapaljenja i oni se koriste u hroničnim zapaljenskim reumatološkim bolestima, ali ono što je izuzetno bitno, to su lekovi koji ne pomažu u preventivi u smislu sprečavanja širenja virusa. Jedan od razloga nestašice tih lekova u apotekama je zato što su se od strane više ili manje odgovornih, odnosno neodgovornih pojedinaca, naši natpisi o tim lekovima u medijima, posebno na društvenim mrežama, i onda je narod počeo da kupuje antimalarike uzimajući ih na svoju ruku sa idejom da će se neće zaraziti. Tih lekova ima, znači država je obezbedila sasvim dovoljnu količinu tih lekova, znam po podacima smo mi računali koliko će nama trebati za lečenje bolesnika po svim mogućim scenarijima, ali su oni baš iz tog razloga da ne bismo imali i problem sa pojavom neželjenih efekata tih lekova zbog nekontrolisane i loše upotrebe, praktično su sklonjeni iz slobodne prodaje. U danima koji su pred nama, kada mnogi od nas ostaju u svojim domovima, imamo priliku da, uprkos tome što nam je kretanje ograničeno, obiđemo brojne muzeje, i to zahvaljujući najnovim tehnologijama. Mi smo pripremili postavku Ivana Meštrovića u Narodnom muzeju. Sve skulpture izložene u Velikoj galeriji potiču iz kolekcije Narodnog muzeja, u kojem se čuva ukupno 80 radova Ivana Meštrovića, vajara čija je umetnička slava daleko prevazišla granice Jugoslavije. Najveći broj izloženih vajarskih ostvarenja, uglavnom nastalih pre Prvog svetskog rata, čine takozvani vidovdanski fragmenti. Skulpture izvajane za nerealizovanu monumentalnu arhitektonsko-skulptorsku celinu vidovdanski hram stvorene su u periodu burnih istorijskih dešavanja. Izložene skulpture su najvećim delom nastale između 1908. i 1910. godine, dok je drvena maketa Vidovdanskog hrama napravljena 1912. godine iz muzeja u Kruševcu prebačena u Narodni muzej. Radovi iz ovog ciklusa su od samog nastanka privlačili izuzetnu pažnju na svim izložbama na kojima su izlagani. Pogledajmo sada video poruku Miloša Markovića. On živi i radi u Hamburgu, a u narednim minutima čućete kakva je situacija u Nemačkoj. Pozdrav svima, moje ime je Miloš Marković, javljam se iz Hamburga, iz Nemačke. Ovde radim u IT sektoru i trenutno, kao i svi koji su tu u mogućnosti, radim od kuće. Znači, trenutno kogod je imao prilike da svoj posao na bilo koji način odnese kući, to je i učinio. Ovde se izbegava trenutno kontakt, kao i verovatno svuda u svetu, izbegava se kontakt maksimalno koliko god je to moguće. Otežavajuća trenutno okolnost, što je neobičajno za ovo doba godine, ovde na severu Nemačke je lepo vreme. Zadnjih 5 dana je sunčano, preko 15 stepeni, što jednostavno tera ljude da izađu napolje, što uopšte ne ide u prilog trenutno nastaloj situaciji, ali jednostavno ne možete zabraniti ovde ljudima, jer je za njih ovo jako velika retkost da bude toliko sunčanih dana za redom kao što je sada, tako da to svi koriste priliku i izlaze u parkove, šetaju svoje kućne ljubimce, mislim, između ostalo, kao što i ja sada izađem u šetnju. Sa druge strane, koliko god ljudi da je izašlo napolje, može da se primeti da se rastojanje poštuje, da nema nekih bliskih kontakta, da se ljudi ne druže jedni sa drugima, u smislu šetaju samo svoje kućne ljubimce koje su izveli ili izađu u šetnju sa decom, ali drugih kontakta sa strane, prijatelja, druženja, kafići su zatvoreni, restorani su zatvoreni, tako da je jednostavno i onemogućeno da se ne motiviše se neki socijalni kontakt. Što se radnje tiče, sve trenutno funkcioniše, koliko ja mogu da primetim, sve funkcioniše uobičajno, sve službe rade najnormalnije. Trenutno u Nemačkoj ima oko 50.000 zaraženih, ali jako mali broj smrtnih slučajeva u odnosu na tu količinu zaraženih. Mislim da je procenat smrtnosti negde oko 0,3%, što je jako malo u odnosu u poređenju na druge zemlje.
na Italiju, Francusku, Španiju i tako dalje, što verovatno čitajući lokalne vesti i gledajući lokalnu televiziju postižu time što rade prevenciju, to jest testova, proizvode preko 150.000 testova nedeljno i svako ko hoće može da se testira bukvalno na ulici. Znači, postoje ekipe na ulici gde možete da odete i da uradite test koji će vam reći da li imate virus ili ste ga preležali. To je to, samim tim mislim da to podstiče dosta, da je to im pomaže toliko da je smrtnost toliko mala u poređenju sa drugim zemljama, kao i cijela organizacija zdravstvenog sistema i tako dalje, ali mislim da je prevencija ono na što oni najviše igraju i šta im najviše pomaže u ovom trenutnom momentu. To je to, trenutno sve ovde funkcioniše najnormalnije. Ništa, ljudi, čuvajte se, ostanite kući, izbegavajte svaki kontakt koliko je to moguće, pa se vidimo. Pozdrav, ćao! Gledali ste emisiju Iz časa u čas. Pratite kanal Slobodne televizije na YouTube-u i na društvenim mrežama. Ukoliko želite da nam pišete vaše sugestije, primedbe, informacije i aktuelnosti na ovu temu, pišite nam na mail redakcija@slobodnatelevizija.rs. Mi želimo da čujemo i prenesemo vaš glas. Zato je emisija Iz časa u čas i sutra sa vama u isto vreme. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.